Šta baca, bro? Čekaj. Sad ću ja iza tebe. Malo uspori, malo uspori. Ajde, vozi. Isuse, pa ideš, jebote. Vidi ga, no, ne vidi ništa dima, jebote, kurac. Ideš jako, muđek. Nije za jebancija. Nabuđi ovu driftaricu, vidi šta je, ova trojka. Ovo je čudo. Boga mi dobro je. E, možemo da radimo ovaj challenge, ovo najduži level. Drift da mi sipaš benzin. Bager, ne seri. Ali nema ovdje benzina. Zamisli, treba to napraviti. Treba napraviti 10 sati ovako kak se voziš u kružnom toku. Zamisli. To bi znaš bilo špica. Znaš koji su ti dobri, ne znam da li si